Nastavljamo priču o nezi i čišćenju lica i danas govorimo o suvoj i osetljivoj koži. Suvu kožu nije lako definisati. Ona je zategnuta, izgubila je svoju punoću i ponekada može biti i gruba ili čak i vidno isperutana. Osetljivija je na spoljašnje uticaje i ponekada se može javiti i neprijatan osjećaj peckanja. Ukoliko je ne negujete na pravilan način, ona može čak i da se upali na nekim mestima, pa čak i početi da se ljušti. Zbog toga danas razgovaramo sa beauty blogerkom Zlatanom Ćirica-Lisinac o načinima za pravilno čišćenje suve kože. Moj posao je takav da ima dosta snimanja i šminkanja i samim tim nekad ne stignem da skinem šminku adekvatno i onda koristim vlažne maramice za skidanje šminke. Bavim se modelingom, što znači da mi je lice jako često pod šminkom i zato mi je uvek bitno da posle revija i snimanja sa sobom nosim vlažne maramice kako bi što pre mogla da uklonim tu šminku. Uglavnom koristim sredstva na bazi prirodnih ulja, dvokomponentna ukoliko postoje. Eksperimentišem onim što mi najviše prije, što mi najviše godi. S obzirom da nosim sočiva, to uglavnom treba da bude nešto što je namenjeno osetljivoj koži. Jako mi je bitno da pred spavanje dobro očistim svoje lice i zato koristim micelarnu vodu. Moja dnevna rutina je takva da očistim lice rukavicom, onda očistim tonikom za čišćenje lica i zatim stavim neku hidrirajuću kremu. Kada pričamo o nezi suve kože, šta je ono što je ključno? Ono što je ključno je svakako hidratacija. Hidratacija kao pijemo mnogo vode ili? Između ostalog i treba da pijemo mnogo vode, ne samo zbog kože, nego zbog svega, ali je jako bitno za lepu kožu, ali i hidrataciju u vidu preparata koji se koriste što za čišćenje lica, što za negu kože. Dakle, osetljiva koža zahteva i neke drugačije preparate koje verovatno ne sadrže štetne sastojke, alkohol. Agresivne sastojke, znači suva koža najčešće i osetljiva koža, veoma, mada osetljiva može biti i neki drugi tip kože, ali suva koža najčešće osetljiva, tako da treba koristiti uvek te preparate koji su namenjeni osetljivoj koži. Uvek se pre treba odlučiti za osetljivu kožu. Kada pričamo o čišćenju suve kože, šta je ono što nam je potrebno od proizvoda? Da li je to ovako neko mleko za... Pa naravno, mleko za čišćenje lica i skidanje šminke, kao što je recimo tako neko, koje je namenjeno baš suvoj koži, koje je blago, koje hidrira kožu, ne isušuje je, ne matira je. Znači, to je nešto što bi bilo dobro za skidanje šminke, kompletno šminke sa lica. Dobro. Ali onda imamo i par kao neki, da uz to ide i tonik. Jeste, tonik isto važan, kao što smo već rekli, za suvu kožu je bitno da tonik bude blag, da nemate neke agresivne sastojke poput alkohola, nego da hrani kožu i on. Za skidanje šminke... Ne mogu jedan bez drugog, jel da? Ili mogu? Pa u principu mogu, ali uvek bolje koristiti tonik. Uvek je tonik taj neki, kao što sam rekla, završni korak nege, to je skidanje šminke i čišćenja lica. Kad još pričamo o skidanju šminke, pomenula bih i sredstvo za skidanje šminke sa očiju. Dobro. Ovo dvofazno sredstvo je odlično za baš one koji imaju suvu kožu i osetljivu, zbog toga što ima tu neku uljanu komponentu koja odlično neguje taj deo oko očiju. Aha, dobro. A ukoliko idem na putovanje i ne mogu da nosim sve te proizvode, da li onda onda ćemo da se odlučimo, naravno, za nešto kao što je ova micelarna... Micelarna voda. A jeste, maramice? micelarna voda ili maramice. Znači, jedna i druga stvar su zgodne kada se putuje. Maramice možda još i zgodnije, jer stvarno ostaju na malo prostora. I za tako povremeno neko skidanje šminke, ove su isto namenjene osetljivoj koži i suvoj, tako da... Dakle, postoje i maramice različite za različite tipove kože? Jeste. Isto su različiti sastojci kao i kad su ostale sredstva za skidanje šminke u pitanju. Eto, naučili smo kako treba da negujemo i suvu kožu. U sledećem prilogu gledat ćemo kako se pravilno neguje masna i problematična koža.